direktorka, nova školska godina i na osnovnim i na specijalističkim studijama je počela, uveliko se radi. Ima li šta novo po tom pitanju? Ajde, broj studenta manje više bitan. Da li se nešto u programu menjalo? Ima li nekih novina ili ajde da najavimo nešto za iduću godinu, s obzirom da vi na pripremama radite onako čim se jedne završa, odmah krećete sa drugima. Pa tako je, mi smo praktično sada u postupku nove akreditacije. Inače, sada se rade izveštaji o samovrednovanju i kontroli kvaliteta. Dakle, to su prvi izveštaj koji će se slati do kraja aprila meseca. Inače, to je uvid u veliku akreditaciju ustanove. Radimo po standardima koji su nam dati. Razmišljamo o dva nova programa koja će se akreditovati, kažemo, u narednoj godini. I razmišljamo o novom specijalističkom programu koji će biti koncipiran sada malo drugačije. Što se tiče redovnih obaveza, izvodi se nastava i na specijalističkom programu. Evo, ove subote su naši vaspitači bili u prilici da biraju izborne predmete za ovaj letni semestar. Nastava se inače izvodi subotom, a isto tako se obavljaju konsultacije u toku radne nedelje, odnosno imamo malo specifični raspored, fleksibilni raspored, s obzirom da imamo 18 vaspitača koji su u radnom odnosu, tako da nam je jako stalo da eto, te obaveze prilagodimo i njihovom radnom vremenu, na kraju krajeva i njihovim potrebama. Što se tiče osnovnih studija, bilo je tu reči da ćete malo rasteretiti program, ovaj koji je aktuelan već nekoliko godina, i da postoji mogućnost napraviti dva obrazovna profila, da tako kažemo. Dokle se stiglo sa tim? Pa, programi su, da kažem, dve trećine programa je urađeno. Moram da kažem da smo zaista opet, što smo uradili sa akreditacijom 2012. očistili program od svih nepotrebnih stvari. Dakle, kada kažem nepotrebne, onda mislim na one sadržaje koji mogu da budu opterećenje studentima, a da nema neku profesionalnu, da nemaju neku profesionalnu pragmatiku. Tako da smo više gledali da uvedemo one predmete koji će im biti u momentu kada krenu da rade biti od značaja. Dakle, sve opšte stvari, stvari koje će se učiti kasnije, vi znate da je obaveza vaspitača da se usavršava, da radi na sebi gotovo celog radnog veka, je li tako? Ali smo pokušali, kažem, te sadržaje da negde svedemo na taj minimum koji je neophodan za početak, a sve ostalo, dakle, može da bude i stvar samoobrazovanja, procesa samoobrazovanja i procesa stručnog usavršavanja.